Sot kemi ardhë me pacëllat, janë ato shqecimet juja, cilat komuna mundet me adresu, dhe pastaj na bashkë me Radio Garazh dhe Vas kemi marrë ato shqecimet dhe me diskutu në nivelin komunal. Jedan od razloga što smo mi ovaj danas partneri njima na ovom novoj aktivnosti jeste što verujemo da će neke određene stvari na lokalnom nivou nakon izveštavanja da se poboljšaju. Je najvažniji prioritet što se mene tiče, zato što imam dvoje dece, ležeći policajci, najpre u predelu škole, tu da se postavljamo. Živimo na kraju sela. Vodim decu autom jer prosto daleko je, jako je nebezbedno, do skora nismo imali ni osvetljenje, sad već i osvetljenje, ali trotoari su najbitniji. Ležećih policajaca nigde na putu nema, prolaze nenormalno jakom, velikom brzinom. Trotoara nema nigde označenih, obeleženih. U suštini imamo problema puno kao roditelji za sigurnost naše dece. Na mladim ovde je podhitno potrebno da direktorat za kulturu, omladinu i sport, ili kako se već tačno zove, nisam siguran, da jednog dana dođe u Goraždevac i da održi javnu debatu sa mladim u Goraždevcu. Da čuje njihove probleme, da čuje njihove zahteve, da sasluša mlade. Nešto što bi nam najviše trebalo ovde zaista jeste neka sala, sportska hala neka. Jer u školi primaju decu samo od 3 godine. Nemamo gde decu do 3 godine. Problemi su oko snabdevanja vode, računi, struja, gde je katastrofalno, iako plaćamo redovnu struju, mi bi plaćali i vodu, ali vodu, evo ja sad prikupljam dokumentaciju, navodno zbog vode, sa ličnim kartama, računima, gde sam sada upoznat oko toga sa cela međunarodna zajednica je uključena za ovaj naš problem, jer ljudi imaju 1800 evra do 2000 evra da plaćaju struju, što je to nenormalno u ovim uslovima, ljudi nemaju čega kad većina sela prima te socijalne davanja. Upravo sa gradonačelnim smo razgovarali u vizi toga da Goraždevac uđe u projekat sa tog kanalizacije. Međutim, sve to nešto to tako, još nema te realizacije, navodno to su velike investicije. Nije problem direktno u gradonačelniku, znači sada da ga zovemo da kažemo dođi, treba nam jedna izjava, on će doći i to nikada nije problem, ali je problem kada su te informacije od javnog značaja u pitanju i njihovo plasiranje na srpskom jeziku.